Mi u biljaru imamo martinele. Znači, čitav život se borim sa njima, pod navodnicama. Možemo ih posmatrati kao ograničenje prostora ili već života. Možemo ih posmatrati kao prepreke. Čitav život sam se trudio da ih ne gledam na taj način, nego čak da ih prihvatim kao prijatelje, makar bile i prepreke. Jer i sama martinela ne znači nikakav kraj. Može samo doći do promene kretanja, promene pravca, koja nekad može biti bolja nego što je bila pre toga. Dođete do martinele, odbijete se, nastavite dalje da se krećete. Prihvatite to. Imali smo dve devojčice i onda moj suprug nije insistirao, mada je u potajnosti gajio i on tu želju. I onda sam ja bila ta koja sam želela da se rodi iz roče sin. Đorđe Pecelj, radio sam svašta u svom životu, mnogo poslova sam obavljao. Prvi posao mi je u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici, kasnije sam se prihvatio preduzetništva, krenuo sam sa trgovinom, ugostiteljstvom, bilijar klubom. Kad god je bilo nekog lufta između ili sam bio sprečen da se bavim čime sam želeo, sam se prihvatao drugih poslova, uglavnom nekih vožnji, taksiranja, brze pošte. Od samog detinjstva, kako me pamte, sam bio prepun energije. Neki to zovu hiperaktivnošću, verovatno jeste, ali najverovatnije da mi je tako nešto i namenjeno. Sa društvom je bio društven, igrao je igrice još od malih nogu i fudbal i košarku i odbojku. U svemu se takmičio i bio je stvarno uspešan. Nekako sam uvek bio i takmičarski nastrojen. Želeo sam da postignem neke uspehe i dokle god sam nalazio motive, postizao sam uspehe. Otac me naučio tome da trebam da se borim za ono što volim, da sam odgovoran, da racionalno donosim svoje odluke, da sam vredan, da nikad ne odustajem ni od čega. Postojalo je takmičenje kros, pa su nas sakupili iz svih škola u Smederevu, odveli na sportski aerodrom. I ja sam osjetio da bi trebao tu da proverim koliko sam stvarno brz u svom gradu. Poređali su nas sve, dali su nam cedulje sa brojevima i rekli nam da to trebamo da damo na cilju, naravno. I obzirom da sam ja tako naučen da što mi kažu, tako i uradim, kad smo krenuli da trčimo u svoj toj gužvi, neko me udario po ruci i ispala mi je cedulja. Nije mi ni palo na pamet da nastavim da trčim, nego sam stao, vratio se, uzeo cedulju i tek sam tad shvatio šta sam uradio i da su svi ostali otrčali. Nisam 100% siguran, mislim da sam čak i zaplakao i krenuo da ih jurim i stigao drugi. Jednog nisam uspeo da stigne. On je stvarno veliki borac. On se nikada ne žali. Generalno završio sam jako uspešno osnovnu školu, mislim uspešnije ne može. Bio sam Vukovac, ali tako reći nikad nisam ništa radio kod kuće. Jedino što su se pitali kako. Iako je išao u školu nekad i bez knjiga, ali sa peticama je dolazio kući. Problem srednje škole je baš bio taj što je tad mene stigao pubertet, koji je možda malo kasnio, ali eto, nije kod svih u isto vreme. Javio se neki bunt, a obzirom da nisam bio baš nešto pretereno sa radnim navikama, više sam prolazio na, što bi rekli, kliker ili ne znam ni ja već šta, tu je već naišao malo problema sa školom. Tako da, eto, nisam uspio da izvučem neki uspjeh koji sam planirao u srednjoj školi, jer sam uspešno završio. Posle vojske sam krenuo da studiram u Beogradu, nisam se dugo zadržao. Jednim delom finansijski razlozi, jednim delom motivacija, koja mislim da je ključna bila, me je sprečila u tome da, eto, i završim. Imam nekoliko indeksa i, ne znam, par ispita do kraja više, ali nisam završio. Vratio sam se u Smederevo i kad već nisam nazovi ozbiljno studirao, nisam ni osjećao da trebam da budem na teret roditeljima, nego da počnem da radim nešto. Mogu reći da se mlad oženio. Tada kada je trebalo,
kad sam trebao da se ženim, nije delovalo tako da mislio sam da sam zreo, da sam pametan, da sam iskusan, kao što vjerojatno i većina ljudi mislila. Naravno, to se ispostavi drugačije, ali dobro, tako je kako jeste. Iz tog braka imam 3 deteta, na čemu sam mnogo, mnogo zahvalan. Davao nam je dosta slobode. Iako je to nekim roditeljima možda bilo čudno, znam dosta kad smo bili, na primjer, u selu, mi smo se uvek popnemo se na drvo, trčimo, jurimo, skačemo svuda i drugi roditelji, komši, jel tako nešto, su se čudili kako nas on pušta. Od malih nogu nas je naš otac naučio da budemo odgovorni i samostalni. Pričao je kako od tih nekih osnovnih malih poslova bi nam kasnije u životu bilo mnogo lakše. Radio sam u vatrogasnom i kako je porodica rasla, jedno dete, drugo na putu, osjećao sam da to stvarno nije dovoljno da bi mogao da prehranim porodicu, te sam se onda latio još jednog posla. Iskreno ništa nisam znao o tom poslu. Iskreno nemam pojma ni dan danas kako sam krenuo to da radim, ali za nedelju dana sam otvorio kiosk i radio. Je dosta puta bio u situaciji da treba da radi poslove za koje ja znam i on je znao da su ispod njegove časti i radio ih, ali nikad to nije bilo trajno rešenje. Uvijek je hteo da ide ka nečemu više, nečemu što je za njega, što on voli. Hteo je uvijek da radi ono što voli i to sam i ja negde naučila od njega. Radio sam u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici, držao svoj kiosk. Kiosk je već počeo sasvim dovoljno da zarađuje za mene i za porodicu. Na jednoj strani mi je oduzimalo vremena, a na drugoj strani sam izuzimao mesto nekome kome bi taj posao značio. Tako da sam odlučio da napustim profesionalnu vatrogasnu jedinicu i da ostanem se bavim samo kioskom. Sa bilijarom sam krenuo kad sam bio baš jako mali, dok još nisam mogao da dohvatim 100. Krenuo sam tako što sam išao sa ocem na bilijar i onda mi je on popustio me da udarim neku kuglu i od trenutka kad sam mi udario ja sam se zaljubio u taj sport. Krenuo sam da treniram bilijar još kad sam bio dosta mali, kada nisam mogao da dohvatim uopšte 100. Tako da sam stao na jednoj maloj stoličici i trenirao bilijar uporno. Bilijar mene nikad nije nešto posebno zaintrigirao u smislu da se ja bavim s njima, ali mislim da je to fascinantna disciplina, da treba i fizičkog napora i umnog napora da bi bio stvarno dobar igrač, da budeš na pravo mesto psihički. Na moju žalost, ta trgovina, to je kiosk koji sam radio, koji je jako bio uspešan, nije dugo potrajao. Jednim delom mojim greškama, jednim delom greškama mojih saradnika, jednim delom spletom okolnosti, ali jednostavno je došlo do pada svega toga. Morao sam da se prihvatam posle raznoraznih poslova, ne bi li prihranio porodicu. Nažalost, došlo je i do kraja tog braka, znači nisam našao zajednički jezik sa suprugom. Mislim da je u tom uzrastu potrebnija deci majka nego otac, tako da sam u prvom trenutku, recimo tako, odlučio da deca krenu sa njom. Iskreno, posle već nekih 5-6 meseci, shvatio sam da to nije baš možda najbolje i shvatio da je deci mnogo bolje da budu sa mnom, te sam rešio da ih uzim kod sebe. U međuvremenu sam krenuo, bio jedan drugi kiosk, razradio ga da radi 24 sata, postavio da bude uspešan i nekako sam ostavio, ne bi li ona vodila taj kiosk i brinula o deci, a da ja nađem neki svoj put. On je nas uvek učio da razmišljamo racionalno i da ne poverujem baš u sve što čujem, nego da prvo razmislim da li to ima smisla. Isto tako da razmišljam praktično. Da odem negde preko. Prva opcija mi je bila Amerika, imao sam tamo neke prijatelje, poznanike, već sam tražio način, dobio garantna pisma i spremao se da odem. Kad sam doneo odluku da moram da uzem decu kod sebe, odustao sam od svega toga, uzeo decu i našao se situaciju gde sam sam, mislim uslovno rečeno, sam s 3 deteta i bez posla. On je izuzetno dobar otac, požrtvovan, stalno je sa njima, stalno je u kontaktu, stalno razgovara sa njima, pruža im onoliko koliko ima mogućnosti. Obzirom sam otišao ponovo, što bi rekli, na hleb kod svojih roditelja, nisam mogao da sedim i da, eto tako, sedim i budem njima na teretu, morao sam bilo šta da radim. U blizini je bio Dis, koji je tad bio onako baš u ekspanziji. Tako da sam tamo ušao, radio nekih 20 dana, posle ukazalo mesto vozača, prešao sam i tamo sam radio pa skoro godinu dana.
kada sam bila manja, dosta sam delila sa njim, posle u nekom pubertetu i tako nekim stvarima, prestala sam da delim sa njim ovako stvari svakodnevnog života, toliko, ali uvek kada je trebalo da donesem neku bitnu odluku, tražila sam od njega savjet. Kad je Mija, ćerka, trebala da krene u školu, najiskrenije sam osetio, ne mogu sad ni da objasnim niti kako ni šta, ali jednostavno u meni postojala želja da ona krene iz svoje kuće u školu. Predškolsko je završila tamo u Miloševcu, trebala da krene u prvi razred. Ja sam osetio da to mora da bude iz naše porodične kuće i odlučio sam da se vratim za Smederevo. Dok sam vozio sam smišljao šta bi, kako, na koji način i dogovorio da ponovo preuzmem ja taj kiosk. Seo sam sa decom i rekao sam im da ću ja da krenem da kuvam i da oni sve probaju i da ne moraju sve da jedu. Ali jedino što ja mogu da obećam to je da će samo svaki sledeći put da bude sve bolje. I to je to. On je borac veliki što se tiče dece. I kad su bolesni nije dozvoljavao i kad je bio ovde sa njima nije dozvoljavao da ja noću ustajem oko dece, nego on kupa i tušira, daje im lekove, šta, vodi kod lekara, stvarno. I ja mislim da sam nekih možda i pola godine, ako mogu slobodno kažem, kao robot živeo. Morao sam da imam raspored bukvalno za ceo dan. Raspored je bio napravljen tipa 6.15, 6.40, 6.50, 7.10, 7.45. Od vođenja u vrtić, drugo vođenje u vrtić, odlazak u školu, silazak do kioska, nabavka, knjigovođa, namirnice za ručak, ručak, kupi se iz kioska, kupi se iz vrtića, ali bukvalno tako mi je bilo u glavi, tako da bez tog spiska ne bi mogao sve to da izvedem. Uvek je imao neki planer gde je pisao stvari koje treba da obavi i raspoređivao ih tako da sve to završi za što brže vreme i to mi dosta znači sad na fakultetu. Uvek razmišljam tako praktično gde mogu da uštedim vreme, kako najbrže da stignem do cilja. I o ciljevima me je dosta učio. Dešavalo mi se da nekih 4-5 popodne shvatim da nisam jeo tog dana, tako da verujte da sam počeo da ubacujem na spisak tipa u 10 sati jedi, u 2 sata jedi. Da, inače sam i to preskakao. 2009. godine, kad smo kupili sto i stavili smo ga u podrum, tu sam sa tatom prvi put krenuo onako ozbiljno baš da treniram. Tražio sam sastanak negde s nekim ko može da mi odobri kredit, pa smo mi poslali u centralu u Beograd. Iskreno da vam kažem, u autobusu sam smislio biznis plan, koji je tamo na mojoj prezentaciji delovao dosta ozbiljno i dosta opširno. Bukvalno sam pomenuo demografiju Smedereva, prosek ljudi koji prođe kroz ulicu gde bi ja trebao da otvorim lokal i 300 drugih podataka koje sam iz glave izbacio. Dobio sam kredit. Odlučio sam da otvorim kafić. Sa turnirima sam krenuo još u Smederevo, osvojio sam nekoliko turnira u Smederevo i tad sam ja skapirao da imam talenta i da hoću da nastavim to. Više puta sam bio državni juniorski prvak. Postao sam pre neku godinu najmlađi državni prvak u istoriji bilijara. Već 2009. godine su odlučili da srede šetačku zonu, to jest tu ulicu u kojoj se nalazio moj kafić, tako da je u tom letnjem periodu kad kafić najbolji radi, su rešili da poploče ulicu. Ta sezona je bila apsolutno neuspešna i otprilike sam već bio na klackalici da li da zatvorim ili ne. Bilijar me naučio tome da budem istrajan, uporan, vredan, da se ne predajem nikada i da sve što zamislim mogu da ostvarim ako se dovoljno potrudim za to. Rešio sam da otvorim bilijar klub i da probam da napravim to da kafić radi leti, bilijar klub zimi i da tako zaokruglim neku priču pa da vidim dok će to trajati. To je bio vikend, sledećeg petka je bilo otvaranje, žurka za otvaranje, subote kvalifikacioni, nedelja turnir, tako da krenuli smo uspešno, ne znam nija kako, verujte. Nisam bio u nekoj mogućnosti da napravim bolji ugovor, tako sam dogovorio godinu dana, to jest usmeno na 5 godina, a na papiru samo na godinu dana. Po isteku tih godinu dana je po našem starom srpskom običaju gazda odlučio da ne produži ugovor ili ima druge planove i nastavio sa bilijarom, kao što to obično bude kod nas.
Moj otac je pre svega veoma inteligentan i organizovan i uporan. Slučajno sam došao do informacije da u starom silosu na vrhu postoji prostor koji je dobro sređen, a prestaje da radi. Morali smo bukvalno da angažujemo kran, ne bili digli bilijarske stolove gore, pa smo se pentrali kranom, kroz prozor ubacivali, mislim, da nije bilo pomoć nekih prijatelja, ljubitelja bilijara, inače, jako teško bismo sve to izveli. I onako vrlo brzo je postalo mesto, što bi rekli, in, tako da je okupljalo, vikendom smo imali svirku, preko nedelje bilijar, i vrlo brzo je to dobilo smisao i ja sam se iskreno osjećao jako ponosnim. Kad još svemu tome pridodam i drugu stranu medalje, mnogo bitniju, da su sva deca super, da škola ide super, da su sjajna deca i da nekako sam uspeo sve to nekako da izdržim, da se izborim. Jednostavno, deca sam morao da objasnim da oni ne mogu da imaju taj komfor detinjstva u kom imaju oba roditelja, što oni prihvatili. Nažalost, u međuvremenu se desila još jedna nesrećna okolnost. 2007. godine je njihova majka poginula u saobraćaju nesreći, tako da su onda baš bukvalno ostali samo sa jednim roditeljem. U situaciji sam više puta da nešto nudim jako ne zahteva. A ima sigurno da su veliki problemi kad su u pitanju finansijska sredstva, pošto sam radi, a troje dece odgaja. Bilijar klub je krenuo mnogo bolje da radi. Sve je bilo sjajno. I onako imao sam neki osjećaj da je to najzad početak nekog mog boljeg života i nadam se i deci da ću moći više da priuštim i ostalo. No, kao što to obično biva, ne lezi vraže, već uproleće 2012. godine desila se jedna nesreća. U Novom Sadu je Kontrast izgoreo. Bilo je par mladih ljudi koji su izgubili život. I u tom trenutku sam ja, eto, bio neka kolateralna šteta, obzirom da se neke stvari ne rade na vreme, a onda kad se nešto tako desi, onda se navodno lupi rukom o ostao da ispadne da se nešto radi, tako da je bilo naloženo u svakom mestu da se zatvore po par mesta gde god je bilo tako nekih svirki ili dešavanja. Obzirom da ja nisam, što kažu, nemam leđa ili kako već to ide kod nas u Srbiji, ja sam bio na tapetu i bio kolateralna šteta i zatvoren mi je klub. To me onako poprilično uzdrmalo. Otišao sam do Crne Gore, do Budve. Tamo sam već imao par prijatelja koji su radili. Njih dvojica su radili na Havajima preko puta Budve na ostrovu, gde generalno je takav sistem rada da nije bila potrebna toliko visok stepen usluge ili toliko znanja u ugostiteljstvu, što je meni savršeno odgovaralo. Tako da sam odradio tu sezonu tamo, po meni jako uspešno. Nekako sam se sveo na to da iskoristim vreme na moru i da donesem neki novac kući koji je bio jako potreban. Svi mi znamo da ovde kod nas i nema nešto mnogo opcija, ali, kako kažu, niko te ne pita za opcije, ti moraš dalje. Ja mislim da sam u tom periodu i taksirao i svašta po nešto radio. Prihvatio sam se, ja mislim da je bio januar mesec. Prihvatio sam posao u pekari, u obližnjem mestu. Krenuo sam, ne bili radio par meseci, ali kada je već došlo nekih 8-9 meseci, sam znao da moram da napustim. Tada sam prihvatio posao u brzoj pošti. Ali iskreno i to je bio posao koji je iziskivao onako baš dosta napora, dosta organizovosti, dosta rizika. Dosta je odgovoran, dosta imaš robe koje može se ošteti. U saobraću rizikuješ svakodnevno, novca dosta nosiš sa sobom. Tako da sam i to apsolutno nije bila opcija i moralo je da se nađe nešto drugo.
onda sam saznao za bilijar klub u Beogradu koji se otvorio i koji ne radi baš nešto preterano uspešno. Meni se učinilo da ja znam razloge zašto ne radi uspešno i da ja mogu da pomognem da to radi uspešno. Tako da sam napustio brzu poštu, došao do Beograda, dogovorio sa mojim roditeljima da dođu tu zimu do Smedereva da bi bili tu sa decom, a da ja ovde probam da nađem put pa da vidimo kako će ići na kraju krajeva. U tom klubu sam radio 2017. od aprila do decembra. Na moju sreću sam sreo čovjeka koji me je pitao vezano za to, imao je prostor u kome se danas nalazimo, kome je tražio namenu i jedna od namena koju on video je bila bilijar. Sve se na kraju sklopilo da sam ja tamo napustio, prešao ovde, dobio stvarno odrešene ruke, sredio ovaj prostor i počeo da radim sa njime. Leto koje je najavljeno s moje strane da će biti u minusu je bilo u plusu. Sad ulazim u sezonu koja treba da bude sezona, znači zima je period bilijara, jesen zima. Tako da se radujem novim izazovima, uspesima u koje sam 100% siguran. Prošle godine na Evropskom prvenstvu sam uzeo srebro i bronzu. Bio sam peti na turniru koji je kao Grand Slam u tenisu, zove se Euro Tour u Italiji. Prošle godine tu sam uzeo peto mesto. Osvojio sam par međunarodnih turnira na prostorima XU, na prostorima bivše Jugoslavije. I na kraju godine sam bio prvi na toj nekoj rang listi, tog nekog Liga Kup takmičenja koje obuhvata sve države bivše Jugoslavije. U životu sam imao dosta uspeha i dosta pobjeda, imao sam i neuspeha, padova. Svako ima padove. Postoje ljudi koji ustanu i postoje ljudi koji ne ustanu. Savjetujem vam da ustanete. Kao što i sam rekao, i posle toliko padova, uspeo je opet da ustane i da radi posao koji najviše voli. To je bilijar. Kad ja budem imao svoju decu, ako bi mogo da ih učinim srećnim bar polovinom koliko je naš otac učinio nas, ja bi bio srećan čovjek. Oni koji neće, naći će izgovor, oni koji hoće, naći će način. Mogu da kažem da sam najponosniji na jednu odluku u svom životu, to je da prihvatim decu, da ih uzmem kod sebe i da sam njih odgajam. Smatram ih najvećim bogatstvom. Smatram da je nešto najvrednije što čovjek može da ostavi za sebe, da utka jedan deo sebe kroz njih. Takođe, hoću da kažem da kao što i na drugim poljima nisam stvarno se nikad predavao, ne bih hteo da izuzmem ni emotivnu stranu svoje ličnosti. Znači, imao sam jedan, nazovi, neuspeh, što me nije obeshrabrilo. Imao sam još dva puta vreme koje sam provodio sa ženama, gde sam uživao, iskreno uživao sa njima. Sad sam na početku neke četvrte priče. Da ne malerišemo, nećemo mnogo da pričamo o tome, ali za sad obećavam.